U toku noći na severu i zapadu zemlje očekuje se jačino oblačenje koje će usloviti kišu i ona će biti tek uvod u ono što nas čeka naredna dva dana, upozorio je RHMZ. Sutra tokom dana ponegde se očekuju i pljuskovi sa grmljavinom, a u sredu i u četvrtak se u centralnim i južnim krajevima lokalno očekuje oko 20 litara po metru kvadratnom za 12 sati, navode u RHMZ-u. U Beogradu će sutra biti oblačno i svežije, ali dalje toplo za ova doba godine, povremeno sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura biće 14, maksimalna 18 stepeni. U četvrtak na severu Srbije biće suvo uz razvedravanje. U ostalim predelima kišovito, ali se prestanak padavina očekuje do kraja dana. Maksimalna temperatura kretaće se od 14 do 20 stepeni.